Sezona je uveliko u jeku, gospodine Panjotoviću. Evo ovde smo u ulici nosilaca albanske spomenice. Ova ulica će dobiti potpuno drugačiji izgled sada. Evo da kažemo i o vrednosti radova i trenutno, šta se trenutno radi. I sami ste svedoci da mi radimo ono što smo planirali za ovu godinu. Do sada smo radili 2/3 planiranog. Očekujem da do kraja građevinske sezone bude završeno 100% što smo planirali. A moram da vam kažem da ćemo sledeće godine verovatno duplo više raditi nego ove godine, tako je u planu i tako će biti. Dužina ove ulice je oko 220 metara, vrednost je oko 5,5 miliona dinara, zajedno sa PDV-om. Morate da vidite koja je to cena asfalta, malte ne skuplje od zlata, ali mi se trudimo da iz lokalne samouprave obezbedimo dovoljno kućnog novca da bi nastavili sa planovima koje imamo za ovu godinu, možemo i sledeću. Koristimo priliku da nam kažu da je to sanaciji putnih pravaca ovde na našem regionu, na teritoriji grada. Mi smo, kao što sam rekao prošli put, mi smo u dogovoru sa koridorima 10 da saniraju putni pravac prema 600 km prema gore Kitka kamenolomu, gde je put stvarno u vrlo lošem stanju. Onda put od Sadikov bunara do Blata i put od rampe pa do Sopovske petlje. To je alternativni put koji ide prema Knjaževcu. Imamo obećanje da će to biti, očekujemo ovih dana da imamo sastanak ponovo sa koridorima, sa direktorom Babićem, i da vidim dok se to stigne. Inače, ovaj put treba 600 km je stvarno u takvom stanju da malte ne dolazi u situaciji da bude neprohodno. Mi ćemo sve uraditi što znaš kao lokalne samouprave tiče da ono što su obećali iz koridora da to i uradimo. Mislim da ćemo to uspjeti u tome jer stvarno i oni su svesni toga da nama jeste cilj, nama je lepa stvar kad se napravi autoput, ali to ne znači da nam svi ostali putevi koji mi imamo, lokalne, onda ove republičke, magistralne, da oni budu u takvom stanju da ruiniraju malo ne 100%. Imamo obećanje, ja se nadam, ako ja držim reč, ja kad kažem nešto, to završimo, očekujem da tako i bude i sa suprotne strane.